najbolje radi od Zora Šatka, mislim. Tak dečki ne mogu udariti. Ali baš... Zanimljivi vam od borbišta Dovis. Uf, ova duja, ne su najbolje kategorije. Šta bi ja dao da sam tu? To će biti zanimljivo, jedino je ovo tu zanimljiva kategorija. Da, jedino. Ma nema ništa. Nije loše ni na onom dolje borilištu, manje kategorije isto su... Organizacije su. Ha? Organizacije su dobro. Da. Ovo tu je se sporo, baš ono... Sranje, sad ćemo Šegedin gledati Vidoviću. Nešće sranje će biti sa posta. Si vidio? Da, kaj je to Vidović? Šta bi imao? Koji je bacio ovaj ručnik? Koji je stoji u klinicu, to je prelazio, to je koljko.
Čekaj, kad bacio ručnik, stvari u prvi. Nije već normalno da ponudio, ja bi još bolio što ste budu. Čekaj, kaj bacio ručnik? A ko je bacio ručnik? Stari. Renata uopće nije kod nas tu, samo je preko. Ne treba pozivati suca. A, zato kaj za vama.